Eu fala, bogo. Ja to uopće nisam skužila. Pa ovaj stričak mi je rekao. Zašto ih nema? Pa ne znam, nema ih. Da li imaju školu, pa gleda kola sedam. Matematiku pišu. Zašto onda uopće? Matematiku pišu. Sebi stvorio dobru situaciju. Sto iz knjiga naučio. Dješko. Dobro, kaj snimaš sve? Kao rekao je da će kao primati... Ne. Ma vraga, svašta će ne, to biti. Ne znam, Rafinja je isto upitan i tako. Nisam za Rafinju čuo. Evo, ide se za Olma. Ma neće Olma, nisi ja kažem. Ajmo se klaj da će Olmo doći. Ajde, ajde oči. Olmo je došao iz Barcelone. Oči. On je došao iz Barcelone? Tako on je. Na posupi ili je... Ne, on je u Dinamo došao iz Barcelone. Ajde, baš ne igra. A možda će otići, ako će Messi doći. Ma ništa tu ne zna, ma. Tako su opće. Ma ne zna se tu još, joj tu će par mjeseci. Ali ti znaš da će Olmo doći. Ja ti kažem da hoće. Dobro, ok, ajde, gledajmo se. Pa da, sad ti počinje taj prilazni rok i traje skroz tamo negdje do 1.9. ja mislim, jel? Lov, da. Luka. Lewandowski ostaje? Pa da. Obrana ostaje, Lovrina. Pa evo. Pa znam, ali ako Kunde ode, to mi je koma. Meni nisu. A Araujo ostaje, da. Pa on je potpisao do 2026. Ko? Araujo? Pa da. Pa on će isto ostaje. Evo, 3 na 1. Isto vas ima. Je. Znači, ovaj naš Lovro, on samo gleda TikTokove ovog Luka, kak se zove taj čin? David Goggins. Ovo što će knjigu kupiti. Još ti je kupio? Kupio je, samo treba doći. Znaš tako dugo mu treba? Ne znam, piše da za 2-3 tjedna dolazi. David Goggins, da ga se zove, krivom trolju.
trčanje. Prestani. Zaš? Hotel snima. Znači su gasi zvuk. Da. Ali igrači, ali ovi navijači bi trebali na svoje igrači izletiti i šorat se, zato kao šta hoćete. Je, to a ne na na. To ti je, znaš, Španjolska i to ti je počelo sad strašne vrućine i oni to zbog toga igraju tamo. Dobro, mislim, nema problem sa spavanjem i to, nego ono, jednostavno ne znam, nije mi to to. A je. Džepi više nikad ne odeš u kladionicu. Joj! Hajde zabiju jedan. Hajde zabiju. Ma to ja zbog videa. To ja zbog videa. Nema tu milosti, ja melji do kraja. Nema. Je li frka? Da, tresem se. Majke mi, bolje mi je kad je frka. Mi je dosadno gledat.
ti si napet i uzbuđen, ha? Napokon. Dobro, daj mi pivo. Ja ću prvi ne idem. Neki puno toliko je diri kada više ne stane nigdje pisati. Mene je zapisala.